Ana Brnabić izjavila je da se radi na tome da se zakon o eksproprijaciji izmeni do sednice vlade Srbije u četvrtak i naglasila da taj zakon nema veze sa projektom Rio Tinto, niti bilo kojim pojedinačnim projektom. Više o ovoj gorućoj temi u nastavku programa razgovaramo sa predsednicom vlade Srbije, gospođa Ana Brnabić sa nama. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, očekujemo obraćanje predsednika Aleksandra Vučića u 16 časova. Bilo je toliko... 18 časova. Bilo je toliko zamena teze, podmetanja raznih priča o čemu se radi. Čak je i ovaj zakon o referendumu tumačen zakon o Rio Tintu. Kakve veze referendum o Ustavu ima s tim? I ovaj zakon o ekspropriaciji. To je besprezno jer Rio Tinto je dobar deo tih parcela kupio i ljudi su zadovoljni tamo. Više je demonstranata iz kruga dvojke nego iz meštana iz Jadra. Videli smo kako oni iskreno govore sa predsjednikom Vučićem. Šta im treba? Treba im put, treba im pomoć države, normalni ljudi. Ali videli smo i da su to skromni ljudi, da nije baš prihod od poljoprivrede kao što pričaju oni koji šire razne parole u Beogradu. I one kuće nastale su od gastarbajterskih zarada. Nije to tako kao što izgleda. A ovo je sad napravljena jedna histerija koju čovjek teško može da se snađe. Teško može da se snađe, da. To je možda tako i namjerno pravljeno. Sad ovako, da tu razdvojimo stvari. Prvo, naravno da postoji veliki broj ljudi koji je zabrinut. Posebno u selima tamo oko Jadra i Rađevine. Postoji također značajan broj ljudi koji je već prodao svoju imovinu, ali mislim da su možda najzabrinutiji, kako sam stekla utisak iz onog razgovora koji su oni imali sa predsjednikom Vučićem, oni ljudi čija imovina ne ulazi u obuhvat toga. Tako da oni ne znaju šta će raditi i kako će to, druga zona, i kako će to uticati na njih. Da li će da im bude praćene kuće ili samo imanje. To su tehničke stvari. I kako će to tačno izgledati sada? Naravno da su ljudi zabrinuti. I ako neko može da izašti, to je vlada Srbije i predsednik države. Da. A ne neko drugi koji će iskoristiti njihov strah. Važno je reći da je svakako Rio Tinto očigledno morao mnogo bolje da komunicira sa tim ljudima. I oni su upustili da srpski organi brane tu priču, umjesto da su oni lobirali i napravili... Pa da, ali znate kako, moguće da su oni komunicirali, sad šta mi pada na pamet, da su komunicirali sa ljudima koji su u toj prvoj zoni obuhvata. Jer vidite ljudi, od svih ponuda, kada su oni ponudili da otkupe zemljište, 92% tih ljudi je prihvatilo i već prodalo svoje zemljište. Tako da je moguće da su oni sa tim ljudima dobro komunicirali. Ali je očigledno da nisu sa svim ljudima dobro komunicirali. Ja sam bila tamo posljednji put 26. februara 2020. godine. Tada je završena prethodna studija izvodljivosti za taj rudnik i čitav taj projekat. I otišla sam da bi bilo sve potpuno transparentno i da ljudi također vide da sam tamo. Obišla sam taj njihov takozvani showroom, mislim, tu prostoriju gde oni daju te informacije građanima, gde vi možete i da vidite u stvari kako se vrše ta iskopavanja, gde radi veliki broj mladih inženjera, rudarstva koji rade ta ispitivanja tu u Republici Srbiji. Imaju ogromne plate. Kao da rade u inostranstvu. Mnogi od njih su se vratili iz inostranstva zato što im je to odličan posao tu sa dobrim platama. Opet žive u svom gradu, u svojoj lokalnoj zajednici. I ja se sećam zaista kao da je juče bilo. Dakle, to je 26. februara 2020. godine, nekoliko dana pre nego što smo mi identifikovali u Srbiji prvi slučaj koronavirusa. Dakle, razumete koliko je to blizu nekako. Jer od tada smo se svi bavili maltene samo koronavirusom i sve je bilo jako pozitivno. Ja sam bila, tamo sam dala izjavu, obišla te ljude,
bilo u Loznici, u gradu, u gradskoj upravi, sam držala preskonferenciju, govorila o svim aspektima tog projekta, pa čak i o tom hemijskom postrojenju i koliko je ogroman obim tog projekta. Ja ni jedno pitanje nisam imala o tome. Dakle, nisu me sačekali ljudi da protestuju. Nisam imala neka pitanja. Sve je, bukvalno sve što je bilo vezano za taj projekat je bilo pozitivno. E sada, svakako se nešto desilo među vremenu. Evo, 2004. od Đinđića, to su ljudi očekivali kao dar s neba. Eto, Srbija, konačno i nas sreća da je odgrejala. Dobili smo litiju, bor, da će Srbija prva ući u neko novo doba. Govorilo se da ćemo živjeti kao šeici. Bilo je i takvih nerealnih priča. Da je litijum i bor, da su to nafta našeg doba. To se pisao, niko ružnu reč nije rekao, a pogotovo ovu histeriju koja je sad. Tako je, jer Rio Tinto je tu prisutan sada 18 godina. 18 godina. A nekako se meni iz svega ovoga... A napadi su godinu, dve. Lični utisak mi je da je Rio Tinto tu od prilike 18 meseci, recimo. 12 do 18 meseci. Samo koliko se priča zapravo o tome. Mi smo zaboravili. 18 godina. I ja sam sad također gledala, da bih bolje razumela čitavu tu situaciju, gledala sam i one priloge iz 2007. 2008. godine, pa 2011. godine, koliko je to bila pozitivna priča. Pa onda razgovore sa meštanima tamo koji su govorili... Oduševljeni. Eto, ja sam izgubio posao. I predsjednik je o tome pričao sa meštanima. Ja sam izgubio posao. Tada su svi izgubili poslove. Izgubio sam posao. Pa evo, da će Bog, bit će sreći da i ovo, pokažu istraživanja da tu ima nekih rezervi, da se mi svi zaposlimo da ovaj kraj malo oživi. Nekako, sad moguće... I moguće da je onda... Razgovor s predsjednikom, oni su govorili da bi najviše volili da njihova deca ostanu tu i da dobiju posao, a ne da beže odatak. Pa da, i moguće je da je onda... Da onda i mi... Ja sam se trudila... kao predsjednica vlade da budem u potpunosti transparenta što se tiče tog projekta. Na kraju krajeva, zato što i jeste bio jedan od najpozitivnijih projekata već tada... I najvećih. 14-15 godina. I najvećih. I onako, i pričala sam i kada sam, i sada kada pokazuju nekim tajkunskim medijima, jeli, da sam bila u Londonu, imala sastanak. Evo, kaže, Ana Brnabić je glavna u komunikaciji sa Rio Tintom. Oni govore o memorandumu, da si potpisala memorandum o saradnji sa Rio Tintom 2017. Na sastanku sa čelnicima kompanije 2018. u Londonu si učestvovala i da si vodila razgovor i sa Svetskom bankom, EBRD-om, sa finansijskim institucijama o tome, jer je to svetski projekat. Nije to nikakav Rio Tinto sam, jedna kompanija, nego... Ali ništa od toga nije bilo netransparentno. Upravo suprotno. Ali nije praćeno, nije bilo... Nema, mislim, upravo suprotno. Ja sam svaki put posle takvih sastanaka ili imala preskonferencije, imala sam izjave za medije, imali smo saopštenje za medije. U parlamentu se govorilo o to. Potpuno sve je bilo transparentno. Nakon, kad smo potpisali taj memorandum 2017. godine, i vidite, ja sam sada dala taj memorandum. Ljutila sam se i na moj kabinet i na generalni sekretarijat vlade zašto nisu objavili taj memorandum. Što tu ima tajna, nema ništa sporno. Pa su mi onda rekli, pa nije praksa vlade da objavljaju neobavezujuće memorandume, već kad ih potpišemo, da praktično u saopštenju za medije kažemo šta je to sve u tom memorandumu, i mi smo stvarno tada stavili sve šta je u tom memorandumu. Ja sam sada dala i objavili smo i taj memorandum kompletan. I vidite, od kad smo ga objavili, to je bilo, u petak sam ja to dala u svom intervju na Euronewsu, sam im dala i rekla, evo vam memorandum, pogledajte da sve što oni govore nije tačno. Od petka ne postoji ništa što su oni rekli o tom memorandumu. Dakle, nije bilo ni da je tu prostorni plan, ne. Dakle, sve na što se obavezala vlada Republike Srbije bilo je da ćemo raditi efikasno na tome, zarez, u skladu sa zakonima Republike Srbije. Da ćemo raditi ovo, zarez, u skladu sa zakonima. Ali sa druge strane, u tom memorandumu je eksplicitna obaveza
koju smo potpisali sa Rio Tintom, da će oni poštovati najviše standarde zaštite životne sredine u skladu sa zakonima Republike Srbije i najboljim međunarodnim standardima. Da će poštovati zaštitu na radu, standarde zaštite na radu u skladu sa zakonima Republike Srbije i najviše međunarodnim standardima. Da će poštovati zahteve lokalne zajednice. Pogledajte taj memorandum. Dakle, mi smo, i samo još jednu rečenicu. I to je prvi put da smo mi praktično nekako rekli, zato nam je bio važan taj memorandum, rekli ljudi, ništa se neće izvoziti. Sve što je, ukoliko dođe do tog projekta, sve će ostati i sve mora ostati u Republici Srbiji. Tako da je u stvari to prvi put da smo mi počeli da razgovaramo dobro, ok, uradili ste prethodnu studiju izvodljivosti, da vam bude potpuno jasno, jer niko to do tada nije govorio, ni 2004. ni 5. ni 6. ni 7. ni 8. ni 9. ni 12. nije govorio, ljudi, ako se slučajno desi da nešto nađete, mi nećemo dati da se to izvozi. Dakle, to smo prvo mi uradili. Je rekao da će usloviti u razgovorima sa Rio Tintom da se obavezno litijumske baterije proizvode u Srbiji, da se ne izvozi ruda litijum i da će učiniti sve da dovede neku moćnu automobilsku kompaniju koja će proizvoditi u Srbiji električne automobile. Tako. I napravljena je gradacija. Ako bi bio samo rudnik litijuma koji bi izvozio rudu litijuma, to bi bila negde zarada 500 miliona godišnje. Mislim, ako bi se proizvodile baterije, da bi to bilo negde 1,5 milijardi. Ako bi se pravile električni automobili, Srbija bi imala 10 do 15 milijardi. 25% izvoza bi bio od tih električnih automobila. To je između 5 i 20 puta i bruto nacionalnog dohotka. Bogatija ekonomski jača zemlja. To bi bila potpuno neka druga Srbija. Ali je zato bilo tada važno da mi razgovaramo, jer opet, ja kažem, mi smo nasledili taj projekat. I nije sad da se ja vadim, mislim, stalno se spinuje na prethodnu vlast. Ne, mi smo rekli, ljudi, sve u redu. Prvo treba reći, to je dobar projekat. Sve u redu, nego samo mi nije jasno zašto vi sada protestujete protiv projekta. Jeste li vi nekada napadali Rio Tinto kada ste bili opozicije? To jest, vi konkretno ne biste da bili u stranački, ali dakle, u tom trenutku nije bilo napada zbog čega Rio Tinto. Niko nije. Niko ne. Svi su očekivali da to bude velika šansa za Srbiju. Ali da li ste vi videli stvarno kada je predsjednik držao onu preskonferenciju, videli ste, svi građani su mogli da vide onu prezentaciju koju on pokazivao. Do kog detalja smo mi zajedno, dakle, on, njegov tim sa nama u vladi ušli u detalje šta sve može da se dobije od toga i da počnemo već pregovore sa nekim ko proizvodi baterije, proizvodi električne automobile, pa to po onom tier 1, 2, 3, 4, pa električni automobili. Šta sve možemo da iskoristimo i koliko smo išli u detalje, koliko to može da utiče i na bogatstvo tih ljudi tamo i tog dela Srbije i čitave Srbije. Ali opet, ja opet moram da se vratim. Ja razumem zaista zabrinutost jednog broja ljudi, ali ja ne mogu da razumem politikante i političare koji prodaju zemlju za 717.000 evra kao što je to uradio Đilasov najbliži saradnik i onda izađu i protestuju protiv Rio Tinta. To je izrugivanje ruglu tog naroda. Niko tamo od njih nije drugi prodao zemlju svoju ili kuću ili okućnicu za 717.000 evra. I ti ljudi su ozbiljno zabrinuti, a ovi su izašli da protestuju. Moram da samo, koliko god je moguće, da svedem na što razumnije, da bi svi oni koji na svom trenutku gledaju, koji imaju sada komentare na svaku vašu rečenicu i odgovore, jeste memorandum, oni će sve to da kažu, onda ćete vi da prihvatite, a onda neće to sprovesti. Ja vas pitam, šta ako ne? Šta ako se ne dogodi to? Da sve se prikaže kako treba i u jednom trenutku mi vidimo da Srbija ne profitira samo od toga, nego da zaista dobija jednu ekološku ruinu i da tu postaje haos. Šta se onda događa? Šta se dešava kada se tokom procesa počnu kršiti zahtevi koji su prihvaćeni od samog početka, upravo da to sve bude po najsavremenoj tehnologiji, da nema zagađivanja? To je narodu kada pročitaju čist vazduh, to je jasno.
Ovo o čemu vi govorite, oni moraju da uzmu malo da pročitaju. Mora da se sazna šta znači eksproprijacija. Mora da se uđe... Samo opet da se vratim, pošto ste pomenuli tu ključnu reč eksproprijacija. Dakle, mi... Reč godine. Ne, ljudi misle da je to oko 45-a, da im neko uzima kuće. Ne, ali ljudi, samo da vam kažem, dakle, eksproprijacija, ali zaista, vidite, nikad nije postojala potreba u okviru tog projekta uopšte da se priča o eksproprijaciji. Nikada nam niko nije tražio. Nikad niko nije došao sa jednim zahtevom za eksproprijaciju što se tiče tog projekta. Rio Tinto to nije tražio. Ne, nikad, nikada. Nikakva zakon nije naručivo, niti bilo što. Nema, zaista nema potrebe. Ali zaista nema uopšte potrebe. Nikad nije bilo... I opet, da li je sada... Zakon se više odnosi na puteve, na ljude koji su blokirali neke saobraćajnice. Sjećamo se onog zavetnog hrasta Velje Ilića, kad je stala izgradnja puta Miloš Veliki. Šta će s hrastom? To se razgovaralo mesecima o tome da je to sveti hrast. Neki izmišljotine su u bijelom novinama i na kraju je taj hrast posečen i zaboravljen. Mislim, to je, i tako je bilo. Ja koliko se sećam, verujte, ja mislim tada da je to bilo, ja još nisam bila u vladi, ali sećam se tih priča nakon što sam ušla u vladu, pa sam postala ministar za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Mislim da je predsjednik dao inicijativu da se taj hrast konzervira, da se postavio neki muzej. Onda je ispostavilo da su taj hrast isekli i da od tog hrasta nije bilo ništa. Dakle, to je bila inicijativa predsjednika, pošto je li bilo toliko važno. Ali nema ni veze. To je sad neka druga priča. Što se tiče tog projekta, ima još nekoliko aspekata o kojima sam ja pričala u Skupštini Srbije, ali diže se tu, stvarno se pravi ta neka... Toliko ima informacija, poluinformacija, lažnih informacija, da se zaista zamagljuje se slika o svemu i ko je šta rekao i šta je u stvari tu istina. Samo da kažem, dakle ovako, kada pravite recimo baterije ili električna vozila, vi morate da budete najmanje CO2 neutralni. Dakle, da štitite sve standarde životne sredine. Zašto? Zato što kada treba da kupite to električno vozilo, neko će ga kupiti ko je osvešćen u smislu životne sredine, pa neće ga kupovati recimo u zemlji koja ima svu struju iz termoelektrana, pa kaže, ali dobro, mislim, da napravite to električno vozilo i električnu bateriju, vi ste više zagadili nego što ću ja ikada da očistim vozeći električni automobil. Dakle, čitav taj lanac proizvodnje se prati. Dakle, ko god bi čuo da, recimo, rudnik litijuma u Srbiji nije u skladu sa zahtevima životne sredine, ne bi kupio ni jednu jedinu bateriju. A nikoga u Evropi ne bi to dozvolio. Evo recimo, mi imamo sad zelenu agendu. Srbije se traži i zatvorene termocentrala i sve više obnovljivih izvora. Toliki je pritisak i međunarodni na tome da to bude u skladu sa životnim standardima, da ne bi bilo moguće, ako studija o proceni utjecaja na životnu sredinu kaže da nije negativan efekat. Ljudi tamo kažu u redu, imamo sve informacije, otvara se taj rudnik, onda će zaista sve oči, pre svega evropske javnosti, biti uprte upravo u taj projekat. Da pokažu i dokažu da je on u skladu sa svim najvećim ekološkim standardima. Jer da nije, džaba sve i Rio Tintu i svima ostalima, zato što od toga ne može, oni ne mogu da imaju profit. Ne bi posao bio. I kada ljudi kažu njima je samo profit važan, njihov profit zavisi od toga da je to najčistija moguća tehnologija. Da se ne zagađuje zemlja, da se ne gađuje voda. Ovih dana je Đilas rekao da je besan na ambasadore Engleske, Amerike i ostalih zapadnih zemalja, jer mu svi govore da je litijum najčistija energija, da je to budućnost energetike. A onda je rekao, sad treba suspendovati sve sporazume sa Rio Tintom,
odložiti za neko drugo vreme, očigledno da on misli za vreme kad on bude na vlasti, pa će onda da vrati litijum jer je to šansa Srbije. Kao što je on i govorio. To su te dve stvari koje moramo razgraničiti. Prva su političari koji su u svemu ovome još jednom pokazali svoje krajnje licemerstvo, zato što njega nije bilo briga kakav je to projekat i šta će se dešavati ni od 2003. godine kada su krenuli da razgovaraju do 2012. godine kada su dobili te dozvole za bušotine velikog prečnika, kada čak nisu ni plaćali, imali obavezu da plaćaju za istražna prava. Ne, recimo, šta ste joj utvrdili? Nikakve takse Rio Tinto nije platio. Vi ste tek počeli da naplaćujete nešto 2017. Tako je, i mi smo prvi koji u stvari rekao i ako se bilo šta nađe, ništa toga neće moći da se izvozi. Po cenu nacionalizacije. Da li vi razumete koliko je to jaka izjava? Dakle, ne, ako se nešto nađe i krenete da rudarite, to je naše. Mi moramo da budemo bogati od toga. To je nacionalno blago. Ali čekaj, sad da se samo vratim na ovome, da se vratim da ne izgubimo ovu važnu misao. A to je, dakle, od političara koji su licemerni i koji sada pričaju sve najgore o Rio Tintu, a tada su pričali sve najbolje o Rio Tintu, dakle, ne razumem zašto ti ljudi sada izlaze da protestuju protiv Rio Tinta. To je jedna strana te medalje i to moramo jasno da kažemo i da pokažemo ljudi. To nikakve veze nema sa zaštitom životne sredine i nikakve veze nema sa ekologijom. Zato što pritom i dok ste bili na vlasti, apsolutno ništa niste uradili. Ni na zaštitu životne sredine, ni na zelenu tranziciju, ni na energetskoj tranziciji. Zato što niste ni imali ni zakon o obnovljivim izvorima energije. Niste uopšte razmišljali o tome kako da imamo više obnovljivih izvora energije u našem energetskom miksu. Niste gradili filtre za odsumporavanje na našim termoelektranama, baš vas je bilo briga. A danas ste veliki pobornici životne sredine, dakle, licemerno i koristite te ljude i opravdani strah negde građana koji moramo da razumemo, koristite ga za vaše sticanje vaših političkih poena, vašu političku agendu i vašu političku popularnost. I druga strana te medalje koju moramo da saslušamo i moramo da znamo o čemu se tačno radi, da odgovorimo ljudima, a to su ljudi koji su ozbiljno zabrinuti za životnu sredinu. I takvih ima sve više. I to je dobro, samo da vam kažem, to je izuzetno dobro. Njima moramo da damo sve informacije, sa njima moramo da razgovaramo i ja ću vam dati jedan primer. Ja sam juče bila na sastanku u Nišu sa krovnom organizacijom mladih Srbije, KOMS, sa kojima sam 2019. uspostavila stalni dijalog, kao prva vlada koja uspostavila stalni dijalog. I oni su izuzetno kritični prema mnogim stvarima koje vlada radi. Jer nam kažu, neke stvari ne razumemo dovoljno. Ne uključujete mlade dovoljno. Ne radite dovoljno transparentno. Ja sam rekla, dobro, u redu, sve u redu. Hajde da sednemo da razgovaramo. E ja vam garantujem da ću ja biti tu, da imamo kontinuirani, stalni, redovni dijalog i da između tih sastanaka naših mi radimo na svim pitanjima koje su važne za vas. Krovna organizacija mladih Srbije, KOMS, je podržala ekološke proteste. Ja nisam rekla, e, pošto ste ih podržali, ja bih želim da razgovaram se. Ne, ja sam otišla, razgovarali smo i potpuno drugim temama. Tema nacionalna strategija za mlade 2030. godine. Zakon za mlade, odnosno zakon o mladima, zakon o volontiranju, zakon o radnim praksama. I dokle smo stigli, da li su zadovoljni i kako da to završimo, da probamo da završimo mandat ove vlade, odnosno u ovom sazivu Skupštine. Ali onda sam im rekla, ljudi, vi ste podržali ove proteste. I ja razumem da je zaštita životne sredine pre svega nešto što interesuje mlade, što je prirodno. Dajte u narednih nekoliko nedelja da sedemo da razgovaramo o tome. Vi meni recite zašto ste to podržali, a ja ću vama reći sve što smo mi uradili. I ne moja vlada, nego sve vlade od 2014. godine kada je Aleksandar Vučić postao predsjednik vlade. Zato što niko nije uradio više za zaštitu životne sredine od nas. Aleksandar Vučić je krenuo da gradi filtre za odsumporavanje upravo da bi imali bolji kvalitet vazduha. Da je tačan podatak da je Srbija uložila preko milijardu
evra u zaštitu života okoline, o promeni standarde. To je nezamislivo ranije. Daleko preko milijardu evra. Daleko preko milijardu evra. To se zanemaruje. Ali samo u filtre za odsumporavanje na našim termoelektranama mi smo uložili preko 600 miliona evra. I kažem, i tada je to uradio Aleksandar Vučić, koji je doneo tu strateški, suštinski važnu odluku, kada nije bilo protesta u vezi sa kvalitetom vazduha. Kada je on kao predsjednik vlade bio suočen sa zemljom koja je pred bankrotom, sa nezaposlenošću koja je preko 20%, preko 20% nezaposlenost mladih preko 50%, sa zemljom koja je tada bila, koja se tada suočila sa onim istorijskim poplavama. On je rekao, ne, idem u kapitalne investicije, izgradnje filtra za odsumporavanje. I sada neko protestuje i kaže... Zašto tih informacija? Evo ja sam juče... Pa zato što je nemoguće plasirati te informacije ljudi... Ili spisak Ministarstva zaštite životne sredine, šta je sve urađeno proteklih, ja ne znam da li 4, 8 ili 5 godina, i potpuno nije važno. Kada smo govorili i o deponijama, kada smo govorili o načinu na koji sami zagađujemo životnu okolinu, kada upravo dođe ovaj period godine, kada govorimo o privatnim ložištima, i to je sve ono što zapravo čini onaj vazduh kada uđemo, pogledamo air visual, kakva je situacija u kom gradu, to je ono što doprinosi upravo tom zagađenju. Ali, izvinjavam se, ljudi naravno neće krenu od sebe. Nije to. Ne zagađuju građani, ne vlada, Vučić. Mora da bude neko drugi kriv. Mi danas govorimo o najsavremenijim... Koliko je ljudi bilo, izvinite, koliko je bilo ljudi koji je gledalo taj air visual pre 10 godina? Koliko se o tome priča? Da li su uopšte postojali senzori? Nije to ni mereno, tačno. I do pre, evo, ja ću vam reći, do pre ni godinu dana to nije bila tema. Nije. Ja sam išla sa, kao resornim ministrima, Irenu Vujović i Zoranu Mihajlović, da obiđem taj prvi završeni filter za odsumporavanje na termoelektrani Kostolac, blok B, gde ste mogli da vidite, i otišla sam i onda sam ih pitala sve, bukvalno sve sam pitala ove ljude koji su zaposleni tamo, da mi pokažu koji su to standardi evropski, a gde smo mi sada po toj termoelektrani. Bili smo značajno niži od onoga što se dozvoljava u Evropskoj uniji. Jel smo to dobro uradili? To je taj koji je krenuo da se gradi 2014. ili 2015. i završen 2018. godine. To je bilo u svim vestima. Sve jedno što sam otišla sam ja kao predsjednica vlade, sa potpredsjednicom vlade i ministarkom zaštite životne sredine. Na tako važnu temu za nas, to je bilo, ja mislim, u 20. minutu dnevnika 30 sekundi. Ali ja ovo nisam videla, evo, godinu dana. Ja mislim da smo ja instalirala ovu aplikaciju kada smo počeli nosimo maske zbog korone, pa smo pričali, eto, imat ćemo više koristi. I mi smo to pokazivali. Ja ovo nisam videla možda nikad. Valjevo je zeleno, ima nula tih čestica. A uvek je bio najzagađeniji grad. Valjevo je grad koji vrlo često, najčešće zapravo ima onu ljubičastu sa gas maskom, i znamo problem Valjeva i Kotlina. Da li znate zašto je to? Šta su radili u Valjevu sada? Recite nam da znamo. U Valjevu sve što možemo prebacujemo na biomasu. Škole, domove zdravlja. Ja sam potpuno... Sada sistem centralnog grejanja. Nama je u Valjevu najveći problem, i sad da vidite koliko znamo o tome, koliko smo se tim bavili. Nama je jedan od najvećih problema u Valjevu krušik, naš krušik. Zato što krušik moramo da prebacimo na gaz. Što je opet vanredno velika, značajna investicija. A opet morate da obezbedite na kraju krajeva i da taj krušik posluje nekako, da ti ljudi imaju radna mesta. Taj krušik je držao pola grada, to je porodica, toliko zaposlenih u tom krušiku. Kragujevac, evo, u Kragujevcu sam bila. U Kragujevcu, Kragujevac je jedan od najzagađenijih gradova tokom zimskih meseci, zato što je toplana delom na ugalj, delom na mazut. Mi sada, zajedno sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj, to sve prebacujemo na gas. Ono pepelište koje treba da odemo i tamo da vidite koliko je to pepelište, zato što je to bilo decenijama. Dakle, od kad smo otvorili toplanu, tamo se greju ljudi na ugalj.
to pepelište ćemo mi sada da očistimo kompletno celo i da stavimo u autoputeve. Dakle, iskoristit ćemo za nešto drugo što je opet cirkularna ekonomija. To takođe radimo u Užicu. To radimo u Kosjeriću. To smo završili u Priboju i Malom Zvorniku. Tamo smo prebacili toplane na biomasu. Ljudi, i zato mi je žao, nekako onda pomislim, nismo dovoljno komunicirali. Ali opet, sa druge strane, nikog nije ni zanimalo. Ljudi, hajde da budemo iskreni prema sebi. Dakle, nikoga nije zanimalo. Ja kao predsjednica vlade nisam mogla da otvorim medije za to. Nikog ne zanima. Da ne pominjem da nikog ne zanima pozitivna vest. Da nikog ne zanima dobra vest. Nikoga. Dakle, ako ste nešto... Kada Potpećko jezero puno smeća, onda imate svi mediji o tome izveštavaju. Ali kada postavimo lančanice... ili očistimo deponiju Stanjevine da ne bi upadalo smeće. Sve što deponiju Vinče? Evo, to niko ne zanima. Toliko se o tome pričalo i gorela i govorilo se o tome kako se mora izmestiti, kako mora se praviti te podzemne. Sve kada se to sada sprovelo, nema komentara na to. To više nije tema. Idemo dalje. Naravno da postoji puno problema i nekako mi se čini ali da zašto su ti, razumem i ja razumem građana, ljude i pričala sam juče sa omladinom ali... i čuću se, ali ne, zato što ne mogu, ne znam, ne mogu, frustrirana sam, žao mi je, zato što se stiče, nažalost, političari i na kraju krajeva preko svojih medija plasiraju potpuno netačne informacije da nas baš briga. Da smo mi tamo neki bahati koji zanima samo ekonomija. Da, zanima nas ekonomija, zato što mi moramo da obezbedimo kontinuirani rast. I rast plata i rast penzija. Ali ljudi, mi smo prvi koji zanima ekologija. Prvi koji ulažu milijardu u ekologiju. Moram samo da objasnim na kom nivou, dakle, politika je politika. Izvinite, samo da kažem. Zašto, kako da me ne boli? Kad vidim Dragana Đilasa i Mariniku Tepić i Borka Stefanovića i onog Zelenovića i Ćutu i onog profesora Ristića da protestuju protiv zelene, zagađenja i za zaštitu životne sredine, ovi političari ništa nisu uradili. Ništa. Jednu stvar. Dobro, vidjeli ste da su i njih izviždali kada su došli. A ovi ljudi su ili htjeli da investiraju u male hidroelektrane ili su bili u revizionim komisijama, dakle, plaćeni posao, gde nisu dali ni jednu zamerku na izgradnju hidroelektrana protiv kojih su onda protestovali. Zovemo ih u revizionu komisiju. Sede ljudi u revizionoj komisiji. Onda daju saglasnost za malu hidroelektranu i onda odu i ruše tu malu hidroelektranu i mi smo bahati. Iako ima sve dozvole. Taj. Ma oni su dali dozvole. Ljudi, kako da ne budem frustrirana? Kako da ne budem... Jel vi razumete šta su mi sve uradili? Ubili smo se. Ubili smo se. Pa čekajte, mi smo prva vlada. Još jednom, koliko je to nefer spin od strane tajkunskih medija. Mi smo prva vlada koja je dala subvencije da se kupuju električna vozila i da se kupuju hibridna vozila da bi bilo manje zagađenje u gradovima. Tada smo optuženi, ja mogu da vam nađem taj press clipping, tada smo optuženi da subvencionišemo bogate slojeve društva. Koji imaju pare da kupe električne automobile. Niko nije rekao, evo fenomenalna inicijativa zato što će biti manje zagađenje, hajde ljudi da vidimo kako da podignemo svest, hajde da ljudi kupuju vozila hibridni pogon i električni pogon. Ne, nije bila ni jedna pozitivna vest. Bilo je samo vi subvencionišete bogate. Ne možete, ali to je stvar koja se tiče svih nas. To nije za političku agendu. Kao što kažu, kao što su rekli na kraju krajeva i u Davosu na Svetskom ekonomskom forumu i sada u Glazgovu, zelena agenda nema ideologiju. Ne možete da kažete ja sam za zdravu životnu sredinu, a šta ja nisam? Šta ja sam za to da moje dete udiše? Građane Srbija, Vučić i ti hoćete da otrujete građane Srbija. E pa tu je problem. Tu želim da se uključim, da samo objasnimo da najčešća opozicija treba da radi sve isključivo i jedinu korist svojih građana i svog naroda kada vidi i kada primeti da vlast koja trenutna to ne radi. Međutim, mi imamo situaciju da to baš nije tako. Gospođa Smilja Popović
ja se izvinjavam, je gospođa koja je se zadesila na Gazeli pre samog zatvaranja Gazele za vreme blokade. Pitali su je, gospođo, gde ćete? Ona je ispričala da mora do kuće zato što je šećeraš i potrebno je terapija i da mora da dođe. Kaže, onda mi je rekla da kažem da idem u hitnu pomoć pa će me možda pustiti, ali tada su neki drugi došli i počeli da udaraju po kolima. Ja sam rekla da idem u hitnu pomoć. Odjednom je gospođa sa plavom kosom počela da viče na mene. Zar vas nije sramota da me gazite ovde, sram vas bilo? Vučićeva botušo, sendvičarko, sram te bilo šta mi radiš. Izašla sam iz kola i rekla sam da je nisam udarila i da mogu da je odvezem do lekara da to i utvrde. Objašnjavala sam im da moram da odem kući da popijem terapiju jer sam hronični bolesnik, ali ništa nije vredelo. Sve dok mi nisu počeli da se deru i da govore, neprijatno mi je čak i da ponovim šta su mi sve rekli. Unosili su mi se u lice i vikali, sram ti bilo, babetino, gde si pošla? Kuda žuriš, baba? Da li kući da gledaš Pink Pinkušo? Pa bi potom vrištali da sam bot sendvičar, urlali su na mene da me Vučić platio. Čak su mi doslovce rekli, gospođo, ako vam je dosadno i toplo, možemo mi malo da vas rashladimo u Savi. Strašno sam se uplašila. Nakon toga je na N1 izašla vest da je ta zapravo gospođa plaćena od strane Vučića i jer je se ona pojavila u reklami 2 godine pre toga. To jeste da je bila skoro u nekoj reklami. Međutim, pojavila se prava gospođa koja liče zaista, koja se zove Milojka iz Jagodine i koja kaže, saznala sam od vas šta se sve dešava, doživjela sam moždani udar pre nekoliko godina, imam visok pritisak, pijem 14 lekova i sve me ovo baš psihički potreslo. To su gluposti, nisam bila na tom mostu u Beogradu, nisam bila od 2019. godine. Ona nije izašla nigde iz kuće. Ovo traje, od kad traje korona, nigde ne ide. Ona je iz Jagodine, ta žena koja je stvarno snimala reklamu. Gde je posle vest bila na N1 da je to ova gospod koju je Vučić platio da ode i da kaže i da kuka kako da bi zapravo spremila prozor. I posle na Utisku nedelje su je pljuvali. Imamo i prilog. I hajde da pogledamo, zato što je ovo možda prava slika kako se vrlo lako okrene priča i kako se prave te konfuzije i da zaista se stvara jedna velika, velika nesigurnost i strah kod ljudi koji se znaju, koji nisu politički opredeljeni, koji zaista imaju neki strah. Hajde pogledamo prilog pa da samo prokomentarišemo kako je lako okrenuti istinu. Protiv zakonite i protiv ustavne blokade puteva koje su održane prethodne 2 subote, obeležili su brutalno nasilje, ponižavanje građana i odsustvo brige i empatije za iste. Đilasovce nije bilo briga ni za to što deca plaču u kolima ili što su roditelji morali da ih nose peške, po hladnoći, preko mosta. Među snimcima koji su zgrozili javnost, pažnju je privukla i baka koje nisu dozvolili da ide kući i da popije lekove, a pored svega je i brutalno izvređali. Trebala sam da stigne već kući, jer mi je vreme za ručak, moram terapiju da uzmem. Ova me seri. Nedugo posle ovog sramnog događaja, pojedini mediji kojima je jedino važno da napišu nešto protiv Aleksandra Vučića i kojima, očigledno, istina nije bitna, obrušili su se na baku i optužili je da je iz redova SNS, jer je bila u reklami na TV Pink. Član Narodne stranke Marko Dragoslavić je na svoj Twitter profil postavio snimak sporne reklame i u opisu istog napisao: da li je ovo SNS gospođa koja juče nije mogla da ide na ručak i popije terapiju? To su iskoristili svi protivnici vlasti i lažni ekolozi, pre svih Srđan Dragojević i Biljana Lukić, te su baki na društvenim mrežama upućivali razne pogrdne komentare. Zanimljivo je da su to uglavnom bili nalozi koje prati Marinika Tepić. Ipak, ispostavilo se da baka sa Gazele nije ona baka iz reklame kao što su to tvrdili đilasovski mediji. Informer je raskrinkao ovu đilasovsku prevaru tako što je razgovarao sa glavnim junakinjama ove brutalne nameštaljke, Milojkom Direković iz Jagodine i Smiljom Popović iz Beograda. Ovo su njihove priče. Pa znate šta, ja isto nisam ni videla. Ja nisam ni videla tu sliku, to je meni sin poslao tu sliku i kaže, mama, evo, zamenili su te sa jednom ženom koje, a zna i moj sin da ja ne poznajem tu ženu. Meni je sve to bilo strašno, da vam kažem. Malo me iznenadilo jutro kad su me zvali. Ja negde da idem u demonstracije, pa to nikad ne bi ni u životu radila.
A od kako je počela korona, sine, ja nigde nisam izašla iz kuće. Sve to što se izdešavalo bilo mi je strašno. Ja sam imala tako veliki stres, jer ja sam dijabetičar 24 godine i žurila sam da stignem kući jer mi je bilo vreme da u 2 sata ručam, da popijem lekove, jer nisam očekivala. Ja nisam bila čak ni obaveštena, sam čula da će to biti, ali ja sam mislila da će to biti u nedelju. Ja, meni nikad se u životu nešto ovako nije desilo. Ja sam uznemirena kad sam jutros čula. Bože, kažem, ja ću da idem sad u demonstraciju. Pa ni u ludilu ne bi otišla. Sigurno da nije ni njoj bilo prijetno, kao i meni što sam se tamo našla. Eto, ja tako mislim, ne znam kako bih drugačije to. Sigurno da ženi nije bilo prijetno, ni njoj, ni njenoj porodici. I svi kad su videli i saznali, žena nema blage veze. Jesam se snimala pre 4-5 godina zbog toga što sam imala problema sa rukom. Gluposti da pravim sama sebi u 80 godina. Pa to nikad ne bi ni uradila. Nikada se nisam bavila glumom, nikada nisam bila statista. I nikada nisam bila u tom miljeu. Nikada. Učila bi pre svega da se ne mešaju, ne stavljaju nevine ljude u ovakve demonstracije i ovakve bruke i sramote. Ovo je bruka, a pre svega stres da nemam više reči šta da kažem. Evo, prvo se zahvaljujemo zaista našim kolegama iz lista Informer i koji su radili ovu priču i koji su eto uspeli nekako da nam ukažu na činjenicu da nije sve onako kao Ana, što izgleda. Ti si bila žrtva ove priče, jer si prva ukazala na ovaj slučaj. Na ovu baku. Na ovu baku, tako je. Vodaju kampanju, ismejavali su te. Zato što reći ću vam stvarno kako je to bilo. Premijerki je žao što... Ne, premijerka je tu... Ne, bilo je onako dosta, to je bilo onako ironično. Premijerka je tužna što baka nije mogla stigne na ručak. A u stvari, da vam kažem, ja sam u stvari... Stvarno sam užasno sam bolećila na starije ljude, zato što sam ja bila jako vezana za moju baku, koja je, nažalost, preminula. I onda prvo pomislim kako bi meni bilo da je neko maltretirao moju baku, tako. To je bila moja nekako prva reakcija na to, jer mi ovo baš me pogodilo. Baš mi je bilo ljudski, mi je bilo onako žao i teško i onako ta baka koja je izašla i onako, ali molim vas, pustite me, moram da stignem na ručak da bi popila terapiju. I sada, pritom, znate koliko tim starijim ljudima znači kad oni moraju da uzmu svoje leke. Nećemo se da ulazimo u to. Dakle, to je sada već potpuno absurdno. I onda, da ne pričamo uopšte koliko je strašno, mislim, i od strane tih medija i koliko je neprofesionalno i ponižavajući prema svim tim ljudima da se oni praktično tako sprdaju sa njima, a sad baka nije stigla na ručak. Mislim, znaš, to liči. Očigledno je bilo na kraju krajeva i da ona mora da stigne na ručak da bi uzela svoj lek. I onda je ispala i onda je sljedeća vijest u stvari bila da je ta baka u stvari iz reklame, pošto iz reklame da je ona valjda, ja ne znam, član plaćenice. Da, SNS. Potpuno neverovatno, odjednom cijela priča uzima neki nenormalan tok gdje ja nisam verovala šta se dešava. I okej, nisam htjela da komentarišem uopšte, jer da vidimo sad šta će dalje biti. Ali premijerka, moram da vas pitam, ako svi ti ljudi, i zaista, svi mi hoćemo čist vazduh za svoju decu i tu ne možemo da polemišemo, ali ako ti ljudi izlaze da se bore za čist vazduh za svoju decu, kako isti ti ljudi mogu, čije tuđe dete, da ne puste da ode kod doktora u trenutku kad ima temperaturu, nego da kažu, izvadite mi to dete iz kola da vidim da li ono stvarno bolest. Da ga mi pregledamo na ulicu. Dakle, to moramo da vam kažem da to izaziva izuzetno veliki revolt kod naroda. I pitamo, gde je policija? Zašto ta policija ne izađe i kaže, vi sada radite nešto potpuno što je nedopustivo? Ovo je kršenje reda, mira i zakona. Ne može da nam niko ograniči kretanje. Drugo, Srbija je dužna Evropi da obezbedi slobodan protok saobraćaja kroz Srbiju. Vezu srednje Evrope i bliskog. Ja mislim da je zelena agenda, da je želja za zdravom životnom sredinom. Pre svega, stvarno prelepa i humana ideja. I meni je neverovatno, da vam kažem, meni je neverovatno da neko ko se bori za
je li bolje čovečanstvo na kraju krajeva, samim tim što se bori za zaštitu životne sredine, jednoj baki kaže ne seri baba. Ja, te dve stvari su meni nespoje. Ja bih pre svega mislila da su to neki filantropi koji će imati zaista ogromno razumevanje prema nekoj baki koja je izašla i bolila. Šta je problem da pustite tu baku? Mislim, i to sam rekla, u redu, dobro, hajde, ako morate da, ako vam je to agenda, zatvarate, u redu, ali ne, ako vidite trudnicu, starije ljude koji vas mole da prođu zato što, pa zašto bi oni vas lagali? Ma, premijerka, mi ne smemo čak ni da pričamo o tome, mi ne možemo da okupatoru, da ga molimo da živimo i da se krećemo. Ali znate kako, imate ogromnu odgovornost tu i vlade da sačuva mir. Jer ima tu mnogo ljudi koji bi želeli da naprave incidente, koji bi želeli nestabilnost. Zar nije incident kada žena u kolima na slavi i kaže ja ne mogu da stignem do svoje dece, a oni kažu pa gospođo i naša deca su kod kuće, evo izađite. I automatski, ako neko ne želi da se priključi protestima, to su Vučićevi plaćenici. Dakle, to je toliko politički. Mi uopšte sada ne govorimo o ekološkim protestima. Mi sada u ovom trenutku uopšte ne govorimo o zdravom životu, zdravom vazduhu, vazduhu kojeg ne vidimo. Mi sada govorimo u potpunoj politizaciji celokupne Srbije. Ali imate tu opet, ja ću se vratiti opet da budem sad advokat, sad mi je nevjerovatno da ja budem advokat za proteste, ali imate ljudi kojima je stalo do životne sredine tamo. Svima nam je stalo. Svima nam je stalo, tako je. Ali ja moram njima, kao predsjednica vlade, također njima to da objasnim. Ali svim ostalim, ali ovaj koji kaže, da izvinete, ne seri baba, nekoj baki, koja je samo krenula svojim putem, nekoj ženi koja nosi dete da bi stiglo to dete na dijalizu. To nema veze sa životnom sredinom. To nema veze sa slobodom kretanja, ustavnim pravima. Da ja ne potvrđujem svoju želju za ekologijom ako sam samo na protestu. Dakle, ja, to što ne odlazim na protest, da li to onda automatski znači da ja nisam za zdravu životnu okolinu? Naravno da ne. O tome moramo da pričamo. Naravno da ne. I moramo o tome da pričamo. Zdrav vazduh ne interesuje. Njih interesuje Vučić. Pričamo o politici. I on je to rekao. Zahtev glavni nije ni ova dva zakona. Glavni zahtev je kako da smene Vučića. A tako je. Ili kakve veze ima, ne znam, zahtev za smenu REM-a sa životnom sredinom? Kakve veze ima, ali čekajte, kakve veze ima zakon o referendumu sa životnom sredinom? Zar to nije ideja da se narod izjasni? Kaže ustav zbog Rio Tinta. Ako bilo šta, taj zakon o referendumu će omogućiti da ljudi izađu da glasuju za promjenu ustava u domenu pravosuđa, koji će nam omogućiti veću vladavinu prava, koji će nam omogućiti brže evropske integracije, a brže evropske integracije će nam omogućiti i zdraviju životnu sredinu. Ljudi, direktno je u interesu ljudi koji se interesuju, bave, briga ih je za životnu sredinu da se zakon o referendumu usvoji, kako bi se onda usvojile, kako bi glasali za izmene ustava, zato što je to evropska agenda. Da se čuje svačiji glas. To je par excellence evropska agenda. Ljudi, ne razumem uopšte kako je moguće da ste protiv svega. Čak i ako je to evropska agenda. Evropska agenda je zelena agenda. U ovoj emisiji su dozvoljene čak i pozitivne, lepe vesti. Evo, potrošili smo vreme na ovu priču. A mi imamo toliko lepih vesti u životnoj sredini. Ali evo, sada idemo. Kakve pohvale je Srbija dobila i za start-upove i za investicije? To nema ni jednim novinama. Pa zato se bavimo. Čak ni ovim novinama koje zovu režimski. A to su stvari koje su izuzetno važne za mlade ljude. Evo, ti si pokazala na mobilnom telefonu. Ko iza toga stoji? Pa pokazala sam da jednu vest od juče sa jednog specijalizovanog portala koji se zove Netokracija i bavi se start-up zajednicom, sektorom
informacijonih komunikacijonih tehnologija, inovacijama i tako dalje i tako dalje. Dakle, generalno digitalizacijom, četvrtom industrijskom revolucijom. Njihov izveštaj za 2021. godinu, gde su rekli da je 2021. godina svakako godina za pamćenje, zato što smo imali do sada rekordan rast start-up kompanija, rekordan rast u broju start-up kompanija, investicija u te kompanije, to se pre svega zaista tiče mladih ljudi, ali povećava celokupnu konkurentnost naše privrede i da smo imali rekordne akvizicije, dakle i preuzimanje od strane velikih svetskih kompanija, naših start-up kompanija koje ostaju onda u Srbiji i dalje rastu i dolazi novi kapital u Srbiju. Tako da sam ja naravno posebno zadovoljna zbog toga, meni je posebno drago, to je nekako i bila moja agenda, ali i više od toga, znate, evo i to ako hoćete se tiče zelene agende i to je ono gde ja pričam, ljudi, sve što smo radili dobro, ticalo se nekako i zelene agende, zato što kada odgovorno vodite državu u 21. veku, a mi je odgovorno vodimo i imate viziju, i ta vizija je za 21. vek, kakva je naša vizija. Ta vizija neophodno uključuje zelenu agendu. Reći ću vam, evo kako u tom smislu. Kada pravite taj dobar ekosistem za preduzetnike u IT sektoru, za start-up inovacione kompanije, vi nemate više fondove, financije, te VC fondove koji će želiti da investiraju u vašu državu ukoliko vaša država nema jasnu zelenu agendu. Dakle, neće investirati ukoliko vas baš briga za životnu sredinu. Ja sam o tome pričala, opet niko nije preneo od medija, 2018. godine, nakon mog sastanka sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj i investicionim fondovima u Londonu, tada kada sam bila, to je bilo 18. ili 19. kada sam bila nakon toga na sastanku sa Rio Tintom, tada sam pričala o tome da ljudi, mi moramo da pokrenemo našu zelenu tranziciju. Ne samo zato što je to važno za našu životnu sredinu, nego zato što je to važno i za našu ekonomiju. Ne možemo imati ekonomiju 21. veka ako nemamo zaštićenu životnu sredinu. I to je sve povezano. Evo da vam kažem još jednu stvar pa da završim i time. Elektronska uprava. Mi smo krenuli 2016. da uvodimo elektronsku upravu. Uveli smo je 2017. zaista kada smo povezali sve to što je trebalo. Rad je bio noć i dan da prenesete matične knjige u elektronski oblik, da sve prenesete, da onda spojite te baze podataka. Ubili smo se oko toga. Zaista ubili smo se oko toga. 2017. od juna pustili to da državni organi međusobno razmenjuju podatke, a ne da papire nosite od jednog do drugog. Od tada do danas mi smo uštedili, dakle nismo štampali 280 miliona papira koji bi inače štampali da ova vlada Srbije, odnosno ta vlada tada koju je vodio Aleksandar Vučić, nije uvela elektronsku upravu, da nije imala viziju. Samo da vam kažem, to je 28.000 odraslih stabala. To ima veze sa zaštitom životne sredine. I to nije radio ni Đilas, ni Tadić, ni Pajtić, ni Borko Stefanović, ni Marinika Tepić, ni Nebojša Zelenović. Ne samo da nisu to radili, nisu imali ideju da to treba da se uradi i zašto bi to bilo dobro. Ne ni zbog građana, nego i zbog zaštite životne sredine. Evo, zato je meni toliko stalo. Da. Zato što smo mi toliko toga uradili. Primjerka. I onda oni protestuju koji su uradili ništa u odnosu na nas koji smo se ubili da nešto uradimo i za građane i za životnu sredinu. Hvala vam. Hvala što dođete i pojasnite, što se borite da uporno prezentujete našim sugrađanima koji, sigurna sam, prvo stvar i obaveza da imaju pravo da misle, da žele i da žive u sigurnoj, zdravoj Srbiji, ali opet s druge strane da često znaju biti izmanipulisani i da se poneseni lažima prave veće probleme i pokušat ćemo da upravo kroz ovakve razgovore sprečimo i ove ideju subotnje blokade od 3 sata i one tamo nedelje i one tamo i vrlo verovatno sve do 3. aprila. Vidimo se uskoro ponovo. Hvala vam na prilici da kažem nešto novo. Može nešto i pozitivno.